Devojke, imam male vesti. Zamislite, trener Ebi se udaje za učitelja Majka. Kako to misliš? Bukvalno, prijavljena sam na njen privatni nalog i ona je objavila fotografiju ruke sa prstenom. I objavila je na story. Devojke, možda je trener Ebi sa ona sebi kupila prsten i objavila ga na story, a vi odmah govorite da se udaje. Maskoto, ti ništa ne razumeš. Ako se devojka hvali prstenom na društvenim mrežama, to nije samo iz zabave. Pitam se da li će nas pozvati na venčanje. To pitanje ćemo joj postaviti danas. Ne, bolje da sačekamo, možda će nam sama reći. Ćao svima. A o čemu to razgovarate? Devojke! O moj Bože, to je pravi prsten. Treneru Ebi, zar ne želite ništa da nam kažete? Zar ne želite da nam kažete neke novosti? Da, devojke, to se ne može sakriti od vas. Udajem se za Majka, dao mi je dijamantski prsten. Treneru Ebi, to je tako cool. Vi i Majk ste savršen par. Treneru Ebi, a koga ćete pozvati na venčanje? Mislim, nije da nagoveštavamo bilo šta. Izvinite, devojke, ali ne možete da dođete na moje venčanje. Imam određeno pravilo. Dolaze samo parovi. Dečko, devojka. A vi ste sve sami. Treneru Ebi, stvarno, zato ne možemo da dođemo na vaše venčanje? Treneru Ebi, nije nikakav problem, pronaći ćemo momke. Ne, devojke, ne ide tako, nema stranaca na venčanju. Ne znam kako će se ponašati. Imam elitno venčanje, samo VIP gosti će biti tamo. Wow! Zašto nam trebaju košarkaši? Jeli? Da pođu sa nama na venčanje. Tako je, idemo. Kako dobro mirišu veganski hot dogovi. Šta je sad bilo? Knapa, upravo si došla kod mene. Dira, uštirva si me tako. Momci, znate, mi smo vas tražile i tražile. Samo smo htjele da pitamo kako ste. Toma, tako dobro mirišeš, je li to neki novi parfum? Dobro, šta vi želite? Sve ovo sa nekim razlogom. 100%.